Ćao ljudi, ja sam Ljupka. Ja sam Davor. Ovo je naš quiz. I sad ćete vidjeti koliko smo mi zapravo iskreni. Ili neiskreni. Da, jes. Da li ste zadovoljni svojim učešćem u IDJ show? Ja smo zadovoljni, iskreno i više nego zadovoljni. Nije moglo da ispadne sve bolje, tako da... Pa naravno, ništa ne bi dolala na to. Sad možda nekim nastupima sam zadovoljan, nekim nastupima da, nisam, ali... Da, sa nekim manje, sa nekim više, ali uglavnom ovako celokupno. Tako je. Evo ovako, moj najgori nastup do sad je bio sama. Kad sam pevala u stvari sama od Breskvice, nisam bila uopšte zadovoljna. To za top 24, valjda? Jeste za top 24, a najbolji nastup do sada, mislim, nema šta da se priča. To je definitivno kad sam nastupala sa For You bandom, kad smo pevali Gleda i mene. Sad ovo zato što sam ja ovde pa kao razumeš. Ne, neću da ti lažem. Znači, to je istina, ja pričam samo istinu. Dobro. Definitivno što se tiče benda, mogu da kažem da najgori nastup je bio... Mislim, ne postoji generalno najgori nastup kao nastup. Mislim da su svi nastupi... uložili smo dosta truda u sve nastupe, tako da ne mogu da kažem kao najgori, nego ja sam najmanje zadovoljan možda sa nastupom kad smo pevali pesmu Tutu Rutu. Mi kao bend smo nekako... Mogu za sebe da kažem, ne znam o drugim, ali mogu za sebe da kažem da sam bio energetski jako loše tog dana, tako da možda sam mogao da dam više od sebe, ali eto... A najbolji? Kad ste pevali Kilometri, jel? Čekaj, sad treba najbolje, kažem kao najbolji sa Ljupkom, definitivno scenski najbolji nastup sa Ljupkom, a vokalno ovaj zadnji nastup kad smo pevali Kilometri. Slažem se iskreno. Da li ste očekivali više od sebe u IDJ show? To ti je teško pitanje, iskreno. Nemam pojma, šta bi stavio? Aj prvo stavio, majke mi. Čekaj, aj se dogovorimo iza tamo kao pa. Aj idemo. Ne znam, brate, pa... Pa jesam, ne znam, majke mi, ne znam šta. Onako, kao kombinovano. Ne znam šta ti odgovorim. Nemam pravi odgovor za ovo. Koji jesti? Da li može ovako, može? Može, naravno. Kad smo mi u pitanju, sve može. Tako je. Ajde dalje. Da li mislite da je vaš odnos doneo lajkove i bolji plasman bendu? Jeste. Čak mislim da smo, ne znam kad će ova emisija da ide na YouTube-u, ali mislim da smo u Makedoniji još u trendingu zbog... Tako je, mislim da smo sad trenutno 13 ili 14 u trendingu. Tako, nešto, ali šta sam htio da kažem, nije kao da samo zbog tog... Da, znači mi smo imali bukvalno najbolji scenski nastup do sad i pokazali smo se u pevačkom smislu jako dobro, tako da možda je i uticalo to što smo se na kraju poljubili, ali generalno... Ili generalno je nastup bio dobar. Da li vam se javljaju bivši partneri tokom IDJ showa? Yes. Čekaj, šta ona gleda? Ona gleda šta radiš? Pa... Kad ljudi se slobodno kao naš... Da, ali... Pišu mi, ali im ne uzvraćam, tako da... A ona je sad zvezda, ona sad neće da uzvrati kao... Ne, nisam još, ali pišu. Ostavio si me za ćao, ono. Pa meni se ne javljaju. Laš. Ne lažem, a odakle znaš? Pretpostavljam. Jeste, dajem ti telefon, moraš da kontrolišaš sve, ali... Nemo to da pričaš da ću pred kamerom, uvijek ću te. Sad će da ispadne da sam ja nekako te bukvalo onako skroz kontrolišaš. Jeste. Aj dalje. Da li ste spremni da uđete u ozbiljniju vezu? Čekaj, u kom smislu? U kom smislu u ozbiljnu vezu? Generalno... Sad, trenutno. Aj ovako. Sad se kaže iskoristili ste šancu, ali... Definitivno. No. Oh no. Jer, da. Počni prvo, možeš slobodno da se pereš sad. Neću ništa da pričam. Onda ću ja. Ne. Ti priči ako imaš nešto da kažeš, ja... Pa ne. Ja što se nadovedem, možda. Sad, generalno, ja lično mogu da kažem da nisam spreman jer sam previše... Fokusirani smo trenutno na karijeru, da. I nećemo kao da se sad nešto stvaramo. Kao sad, kao da li ste vas dvoje?
Da, to smo sad govorili. Da nemaju pojma šta je u pitanju, da. Da, dobro, čekaj, ajde ovako. Definitivno, eto, opet ću ono, da nastavim. Nisam već, evo, Ljupka je rekla, fokusirani smo skroz na, ne samo na DJ show, nego na... Nego, da. Na našu karijeru, za nadalje, tako da, ne. Tako da to nam je u drugom planu trenutno. Da li je osoba pored vas vaš trenutni emotivni partner? Lele. E pa čekaj, znaš kao, ne vidi se, tamo je negde, razumeš, kao ne uhvaća je kamera. Šta bi da stavim ja? E kao, znaš šta, ja ću jesi. Ajde, može. Govorite se. Ovako. Mislim da je ovo najbolji odgovor. Pa razmišljaj. Samo razmišljajte. Ti trebaš da razmišljaš ko je u pravu. Mislim, ko laže, ko ne. 50-50. Ništa je to, ja sam yes, ona je no, a ti razmišljaj ko te laže. Čekaj, sad nam donesi poligraf, ono, pa kao, znaš ono što svi slime. Da, možemo da idemo na to. Definitivno. Aj, kontaktirajte. Jeste, da, kontaktirajte ovi što rade poligraf. Da li se ljubite zato što vam je to zabavno? Pa naravno. Čekaj, bogati ga, kome ljubljenje, brate, nije zabavno? Ljubka, obrazloži, brate. Ma, šta mogu da kažem sad ja na ovo? Sve je rečeno. Brate, samo bilo šta kaže. Ništa neću da kažem, mislim, evo digli smo, jest, tako da. Jeste, tako, pa realno kome ljubljenje nije zabavno, svako voli, bar 90% svjetske populacije volje se ljubi, tako da, ono, naravno. Da li ste spremni da odete korak dalje zarad dobrog marketinga? Čekaj, u kom smislu korak dalje? Šta može, brate, jesi ti normalna? Šta može dalje od poljubca, mislim, pretkada. Kao, emisija ide, brate, u 8 počinje, tako da ono, u 8 sati uveče. Da li smatrate da ste najpoželjniji među takmičarima? Pa, šta znam sad? Najpoželjniji? Pa kao, ja za sebe ne smatram da sam najpoželjniji. Pa ja smatram da sam najpoželjniji. Slobodno. Pa vidi zbog toga što sam stvarno, zgodna, lepa devojka i mislim, zašto ne bi rekla kao da jesam, tako da... Tako, samo sam uvereno. Ja za sebe ne smatram da sam najpoželjniji, već mislim da svako od muškaraca u takmičenju ima svoju fan bazu, ima svoju... Mislim, ima ženske populacije koje više prate, recimo... Ajde, uzet ću za primjer Emela nego mene i obrnuto, tako da... Neću da kažem da sam najpoželjniji. Pa, iskreno, čekaj, ako se ja pitam iskreno, za mene je Davor najpoželjniji takmičar ovde. Hvala ti, ljubavi. Ma nema na čemu. Obožavam te. Trending. Da. Opet gazim u trendingu, iskreno. Da li je Ljupka najatraktivnija takmičarka? Da. Dobro, jeste. Kao, čekaj, da. Ja neću da pričam o sebi, znači evo da može da kaže, ako ima nešto da kaže, ako ne. Pa jeste, mislim, čujem šta se priča između takmičara. Iza kamere. Tako, iza kamere. I šta se komentariše po Instagramu, po YouTubeu, tako da, pa iza mene realno jeste. Da li biste ponovili poljubac pred kamerama? Pa, ajde da kažemo da bi. Jeste. Ljupka, počni prvo. Izvodite! Znači... Čekaj, ovo nisam očekivala. Da li stvarno treba? I ljudi, ovo je bio naš kviz. Nadam se da ste uživali, a mi se vidimo od nekih od sljedećih emisija. A do tada, like, share i subscribe. Ćao! Prijatno!